Pripremite se za najgore. Udarno obraćanje Kremlja. Rusija izdala hitno saopštenje o Libanu i Izraelu. Ruske vlasti pozvale su danas državljane Rusije da što pre napuste Liban zbog svoje lične bezbednosti. U saopštenju Kremlja se upućuje ruski građani da koriste komercijalne letove, prenosi Reuters. Portparol Kremlja Dmitri Peskov na dnevnoj konferenciji za novinare upozorio da izraelski napadi na ciljeve Hezbolah u Libanu imaju potencijal da destabilizuju Bliski istok i prošire sukob. Portparol Bele kuće za nacionalnu bezbednost John Kirby izjavio je utorak da bi zbog eskalacije sukoba između Izraela i Hezbolaha duž izraelsko-libanske granice, Amerikanci u Libanu trebalo da odu iz zemlje dok su još dostupni komercijalni letovi. Libansko ministarstvo zdravlja saopštilo je da je od ponedeljka u izraelskim napadima na Liban poginulo oko 570 ljudi, a skoro 2000 je ranjeno. Pritisnite subscribe ili pratite.